Zdravo svima, ja sam Njevenka i u Startitu radim kao direktorka za razvoj preduzetništva gde vodim različite programe za startupe, preduzetnike, mali i i biznise itd. Današnja tema nam je marketing za startupe i to je tema koja vam može biti dosta korisna ukoliko ste recimo tehnički suosnivač startupa i niste baš imali mnogo dodira sa marketingom. Ovo predavanje će vam ponuditi neke osnove toga šta treba da znate i u kom pravcu da razvijate svoje znanje ukoliko hoćete da recimo neki MVP koji ste napravili iznesete pred relevantne korisnike, Takođe, ovo predavanje vam može biti korisno i ukoliko ste samo zaposleni u nekom startupu. Svi smo negde svjesni da dok je startup u ranoj fazi, svi smo u situaciji da radimo sve pomalo i da ulogi nisu baš jasno podeljene, tako da ukoliko vam neke marketinjske aktivnosti dopadnu pod šake, ovo može biti korisno kao neko prvo usmerenje e, za dalje istraživanje i učenje. Možemo da krenemo. A, dobar dan svima i Dobrodošli u današnje predavanje gde ćemo pričati malo više o marketingu za startupe i to posebno za startupe koji se još uvek nalaze u ranoj fazi razvoja. Prije nego što popričamo više o tome šta zapravo znači raditi marketing u nekom startupu koji se još uvek nalazi u ranoj fazi, hm mm, prošla bih kroz osnove jednog koncepta koji će nam ovde biti koristan za dalje korake priče o marketingu, a to je koncept lean startupa. Uh ovaj gospodin se slike Eric Ries, tvorac metodologije uh, lean startupa koji je kroz uh, svoje različite pokušaje i pogreške u uh, razvijanju novog biznisa zaključio koji neki kako bi se taj proces uh, razvoja novog biznisa moga optimizovati i i tako da kroz neke relativno male i jeftine iteracije dođemo do proizvoda koji će ostvariti značajan uspeh na tržištu. Um, on je to opisao u svojoj knjizi Lean Startup i tu svoju metodologiju je zasnovao na jednom dosta bolnom primeru iz svoje karijere gde je potrošio nekoliko godina razvijajući jedan proizvod koji kada su izbacili na tržište niko nije hteo da klikne na ovo dugme download. I onda je on razmišljao, ok, šta ako ja taj proces zapravo za svoj sledeći pokušaj invertujem i prvo napravim neku stranicu gde ću opisati kako moj proizvod funkcioniše, stavim ovo dugme za download i izmerim koliko ljudi će zapravo hteti da klikne. Onda znam da li ima smisla da potrošim to silno vreme razvijajući taj proizvod za moje buduće korisnike. Um, I on je kroz te svoje pokušaje došao do jednog zaključka i jedne krilatice lean starta pokreta koja kaže da je jedini način da pobediš to da učiš brže od drugih. I on je kroz tu svoju metodologiju došao do jedne petlje za razvoj novih proizvoda koja se zove build, measure, learn petlja koja podrazumeva da nešto malo prvo sagradimo, dakle neku prvu verziju našeg budućeg proizvoda koja ima neki minimum funkcionalnost ili možda samo jednu funkcionalnost ili možda ne nema ni jednu funkcionalnost, već je samo to u pitanju neka recimo landing stranica gde da ćemo opisati kako proizvod funkcioniše ili recimo video kroz koji ćemo opisati kako taj proizvod treba da funkcioniše i slično. Da to izbacimo na tržište prez relevantne korisnike, da prođemo kroz onda ovaj korak measure, odnosno izmeriti, gde treba da izmerimo kakav je rezultat taj proizvod, odnosno taj uh, takozvani MVP, odnosno minimum viable product ostvario na tržištu među tom ciljnom grupom koja je nama interesantna i da onda iz toga prikupimo neke podatke iz kojih ćemo naučiti šta funkcioniše, šta ne funkcioniše, kako je mišljenje naših budućih korisnika o našem proizvodu i o našoj ideji i da onda to što smo naučili ugradimo u viziju našeg proizvoda i izmenimo ovaj u skladu sa naučenim. I kroz ovu petlju prolazimo dosta, dosta puta dok ne dođemo do nekog proizvoda za koji smo sigurni da će ostvariti značajan uspeh na tržištu. I dakle, to je kao što sam pomenula, taj koncept minimum viable producta ili minimalnog održivog proizvoda koji predstavlja uverljivu predstavu novog proizvoda koja nam omogućava da prikupimo maksimalnu količinu znanja o našim mušterijama uz minimalna ulaganja Ukoliko um, niste um, čugli do sada za koncept minimum viable producta, predložila bih vam uh, da pogledate na našem YouTube-u predavanje uh, o validaciji poslovne ideje, gde smo malo detaljnije se dotakli uh, toga kako se razvije jedan MVP. Uh, jedan od super primera MVP-a je došao zapravo iz jednog domaćeg startupa Fishing Booker koji se bavi izlistavanjem različitih ribolovačkih tura na egzotičnim lokacijama, koje su zapravo dosta tražena roba, da tako kažem, na nekim drugim tržištima. U Srbiji nisu toliko zastupljene, ali recimo u Americi, Kanadi, Australiji i slično je to jako popularan način da sa porodicom ili prijateljima provedete neki odmor i oni su pre nego što su uopšte razvili taj proizvod do kraja hteli da validiraju da li tako nešto ima smisla i napravili su jednu stranicu gde su izlistali različite brodove i kapetane koji vode ribološke ture to su poskidali sa njihovih sajtova po internetu i dali su ljudima opciju da preko njih bukiraju da bukiraju ta putovanja i ono do čega su došli tada je bilo dosta pozitivno za njih, jer su uspeli da dođu do relevantnog interesovanja i ljudi su zapravo krenuli da preko njih zakazuju te ture u iznosu od nekoliko hiljada dolara, čak za neki relativno kratak eksperiment koji je trajao desetak dana. I na taj način su znali, ok, ovde postoji tražnja, vredi da ulažemo u dalji razvoj ovog proizvoda. To bi bio jedan primer MVP-a i uh, prođit ćemo i kroz to kako su oni zapravo odlučili da mere uspeh tog eksperimenta, odnosno uspeh tog MVP-a kada su ga izbacili na tržište. I danas ćemo pričati upravo o ovom measure uh, delu, uh, ove build, measure, learn petlje, uh, jer zapravo uh, cilj marketinga u ranoj fazi je da taj naš MVP što pre izvedemo pred relevantne korisnike. I tu dolazimo do teme marketinga za startupe. Um, nekoliko uh, informacija pre nego što uđemo i zaronimo duboko u to koje kanale da koristite, kako da svoje MVP iznesete pred relevantne korisnike i tako dalje. Nekoliko bitnih uh, zabluda koje ćemo srušiti u vezi sa marketingom za startupe u ravnoj fazi. Um, Marketing u startupu je najčešće u tim prvim danima zadatak osnivača, makar oni imali neki tehnički background ili background u ne znam, dizajnu ili nekoj, um, nekoj oblasti industrije u kojoj možda sada razvijaju proizvod i slično. Znači čak da niste nikada u životu radili ništa što ima veze sa marketingom, budući da startupi u ranoj fazi um, imaju problem negde a, nedostatka vremena i nedostatka novca, negde su primorani da katuju troškove i često ne mogu da priušte da angažuju neku osobu koja je svoju karijeru razvijela u marketingu, osim okoliko to nemaju već u suosnivačkom timu. I zbog toga negde se ne treba e, dvoumiti oko toga da li da se bavimo marketingom, čak i ako nemamo e, neku ekspertizu u tome, ukoliko smo mi osnivač nekog startupa. Dakle, jako je čest slučaj i u 90% slučajeva rekla bih da osnivači su upravo ti koji u prvim danima se bave marketingom, jer u ranoj fazi marketing izgleda malo drugačije nego kada već imamo uspešan biznis koji sada treba da skalira. U ovoj ranoj fazi je on malo drugačiji. I tu dolazimo do još jedne zablude, a to je da se marketing često u krugovima ljudi koji se ne bave marketingom izjednačava sa reklamiranjem. Međutim, reklamiranje je samo jedna od faza u promociji jednog proizvoda i u um, uspešnoj marketinjskoj strategiji za jedan proizvod. Um, marketing zapravo dolazi od um, engleske reči market, što znači tržište, i marketing predstavlja niz aktivnosti koje imaju za cilj da nam pomognu da što bolje razumemo tržište na koje sutra izlazimo ili na kom već poslojemo. I tu postoji gomila tehnika koje će nam u tome pomoći i koje su nam a, značajne u našem a, u našim aktivnostima za razumevanje, bolje razumevanje tržišta. E još jedna a, negde zabluda ovaj, oko marketinga za startupe u ranoj fazi jeste um, da um, dakle, ne shvate ljudi marketing samo kao promociju ili reklamiranje, ali se onda uhvate za ovaj neki tradicionalni marketing mix koji se sastoji od ova 4P koja podrazumeva da mi sad razmišljamo uh, o proizvodu u smislu kakva su njegove funkcionalnosti, kakva je, kako je njegov, kakav je njegov naziv, kakav je njegov kvalitet, kako je njegovo pakovanje i tako dalje. Zatim o cijeni tog proizvoda, zatim o kanalima putem kojih dolazimo do korisnika i za kraj dakle, taj advertising deo i to putem kojih kanala dolazimo do ove, korisnika i na koji način im predstavljamo naš proizvod i slično. Međutim, na to možemo da zaboravimo kada smo osnivač u ranoj fazi startupa, zato što je ovo nešto što je ipak previše kompleksno za ono što su naše potrebe u tom trenutku. Dakle, već sam spomenula da je marketing zapravo razumevanje tržišta. U ovom kontekstu su to dakle, problem koji rešavamo, konkurencija koja se bavi rešavanjem istog tog problema na tržištu koje je nama interesantno i za kraj naravno naših korisnika jer oni su negde stožer našeg budućeg biznisa i moramo se potruditi da njihove potrebe jako dobro upoznamo i da jako dobro upoznamo način na koji oni pričaju o svom problemu, na koji oni razmatraju proizvode koji će im taj problem rešiti i tako dalje. Što se tiče upoznavanja korisnika, sjajna tehnika je mamin test, tako da ukoliko niste slušali detaljnije o maminom testu, preporučila bih vam da takođe pogledate i to predavanje na našem YouTube kanalu. Razumevanje tržišta je ekstremno važno za jedan startup. Jedan podatak koji to jako dobro ilustruje je ovo istraživanje CB Insights-a koji su analizirali 101 startup koji je propao i razloge zbog kojih se to desilo i došli do zaključka da je čak 42% startupa propalo zbog toga što nije postojala tražnja na tržištu za proizvodom koji su oni pravili. Dakle, razumevanje tržišta nije bilo na dovoljno visokom nivou i postojao je negde mismatch između proizvoda koji su one izbacili i toga šta je tržišta zapravo želelo u tom trenutku. Zbog toga ne mogu da prenaglasim koliko je značajno uh, da se bavite istraživanjem i razumevanjem svog tržišta u ovoj najranijoj fazi, a i kasnije. A, ovo je jedno onako simpatičan a, niz nekih izjava koje su koje onako lepo ilustruju i ovu pointu sa prethodnog slajda to je takozvani reklifov zakon o uspehu startapa koji kaže da a, je nedostatak tržišta odnosno nedostatak potražnje na tržištu a, ubica broj 1 kompanija da čak i kada sjajan tim izađe na loše tržište, tržište će pobediti. Ako loš tim izađe na sjajno tržište, tržište će pobediti. A kada sjajan tim izađe na sjajno tržište, tada se dešava magija. Um, tržište ne zanima da li ste vi jako pametni obrazovani i slično, dakle tržište ima svoju dinamiku i naprosto ovaj mi smo ti koji tome treba da se prilagodimo. Teško ćemo tržište promeniti tako da čak ni fantastičan tim, ni fantastičan proizvod neće nadomestiti loše tržište ili tržište na kom nema tražnje za time što pravimo. Zato težimo da upoznamo svoje tržište i za to postoji dosta nekih različitih metoda. Ja sam ovde sada izlistala neke koje su dovoljno lake i koje možete da već danas da krenete da koristite samo ukoliko imate računar ili telefon i internet konekciju. Dakle, pre nego što se fokusiramo na to šta je naše rešenje, treba da istražimo i probleme koje rešavamo i industriju u kojoj poslujemo. I to možemo istražiti kroz nekoliko super izvora. Jedan je um CB insights uh, newsletter CB insights je kompanija inače koja je radila i ono istraživanje o startupima koji su propali, ali oni se bave analizom različitih tržišta i toga koliko ta tržišta brzo rastu, šta su neki problemi koji se tu javljaju i koje ti startupi u tom tržištu rešavaju i tako dalje. Um takođe jako bitno istražiti i trendove koji se pojavljuju u, na društvenim mrežama i na, kroz pretrage na Google-u. To možemo uraditi kroz alate poput hashtagify me, gde možemo pratiti koliko je neki hashtag na društvenim mrežama trendovao i koliko se koristio među korisnicima. I kroz Google Trends možemo pratiti koliko su se neke ključne reči pretraživale, kako je izgledao zapravo trend pretraživanja tih ključnih reči, kada je bio neki pik, da li sada recimo pada zainteresovanost korisnika i to nam negde ovaj, ilustruje šta su problemi vredni rešavanja u toj našoj industriji, šta ljudi zapravo googlaju, šta ih zanima da reše. Takođe, jako bitno je dakle, skapirati za koga rešavamo problem koji smo uočili na tržištu, tako da treba zvroniti dosta duboko i istraživanje svog segmenta i to najbolje radimo kroz a, razgo, direktne razgovore intervjue sa našim korisnicima idealno po nekoj a, metodi poput maminog testa. Um ono što je dosta bitno i i u čemu dosta startapa ume da pogreši a, jeste što ili stavlja preveliki fokus na konkurenciju ili Ukoliko ne nađu nekoga ko radi apsolutno identičnu stvar, često se zaleta i kaže ok, mi nemamo nikakvu konkurenciju. To je jako, jako redko slučaj. Um, ono što tu obično volim da uh, spomenem uh, kada čujem da neko kaže da nema nikakvu konkurenciju, recimo kako Netflix uh, opisuje pojam svoje najveće konkurencije. Oni kažu da njihov najveća konkurencija nije HBO Max ili Disney Plus ili bilo koji drugi streaming servisa sa kojim se objektivno takmiče. Njihov najveći konkurent koga moraju da pobede je to da li će njihov korisnik pustiti Netflix kada se vrati kući sa posla ili će da izađe na pivo sa svojim prijateljima ili na večeru sa svojom suprugom. Dakle, oni se takmiče za slobodno vreme svojih korisnika i svi drugi načini na koje korisnici ispunjavaju to svoje slobodno vreme su zapravo njihova konkurencija. To je onako dosta širok način da se konkurencija postavlja ali m, naprosto uvek e, postoji još neki način na koji naši korisnici trenutno rešavaju problem koji mi želimo da im rešimo na neki superioran način. Tako da e, ne treba da stavljamo preveliki fokus na konkurenciju, ali naprosto neodgovorno bi bilo da se upustimo u rešavanje nekog problema a da nismo istražili da li je neko to već uradio i da li neko već jako dobro zadovoljava taj isti problem. Konkurenciju možemo naći na dosta mesta, neka od njih koja ja o, volim su recimo Product Hunt, to je jedna platforma gde um, start i timovi mogu objaviti da uh, su lansirali neki novi proizvod i naprosto tu možemo vidjeti različite neke alate i slično koje prave timovi širom sveta i koji rešavaju neke problema koje se možda poklapaju sa nečim što mi rešavamo i slično je i sa G2 Crowdom i Kafterom. S druge strane, kada smo pronašli naše konkurente, treba da se potrudimo i da ih malo bolje razumemo. U čemu su dobri, u čemu nisu dobri, gde smo mi bolji od njih, gde postoji prostor za naš napredak u odnosu na njih. Za to možemo koristiti platforme poput Crunchbase-a. Na Crunchbase-u postoje dakle, profili različitih start-upa gde možemo vidjeti njihove osnivače, gde su bazirani koliko novca od investitora su uzeli, od kojih investitora su uzeli taj novac i tako dalje. Dakle, možemo vidjeti da li su možda bolje kapitalizovani od nas i imaju naprosto više sredstava da, upusti, da se upuste u egzekuciju te ideje i da vidimo da li je njihova geografska lokacija na neki način superiorna u odnosu na nas, da zaključimo iz toga šta su neke prednosti koje oni mogu imati u recimo dolazku do klijenata ili do pravog tima i tako dalje. Takođe LinkedIn kao fantastičan izvor informacija uh, o kompanijama generalno, ali pre svega o ljudima koji rade u tim kompanijama. Um, ono što bih vam tu preporučila je uh, dakle, su profili kompanija na LinkedInu, posebno sekcija uh, koja glasi people, dakle gde možete videti uh, većinu uglavnom zaposlenih koji rade u toj kompaniji i na taj način negde ispitati koliko je veliki njihov tim, kakvu ekspertizu ima kakvu mrežu imaju a, ljudi iz njihovog tima koja je relevantna za industriju u kojoj oni prave svoj proizvod e, takođe možete saznati više o njihovim osnivačima kakvu mrežu kontakata oni imaju a, na koji su fakulteti išli kakvu imaju ekspertizu i domensko znanje i tako dalje i tako dalje dakle možete videti zapravo iz toga kakav oni tim zapošljavaju možete dosta zaključiti o njihovoj sta, njihovoj strategiji egzekucije tog biznisa. Ukoliko su upravo zaposlili ogroman sales team, onda vam je negde jasno da planiraju ili već aktivno rade na direktnoj prodaji recimo svog proizvoda klijentima, ukoliko imaju gomilu, ne znam, growth hackera koje su zaposlili, onda vam je jasno da im je to neka strategija prodaje koja se fokusira više na neke digitalne kanale. Takođe, sjajan izvor informacije za koji dosta ljudi još uvek ne zna, iako je već više godina dostupan. To je takozvani Facebook Ads Library. Facebook je pre nekoliko godina u potpunosti otvorio svoju bazu reklama koje se vrte na njihovim platformama i možemo tu videti, dakle, za maltene zapravo za bilo koju stranicu na njihovoj platformi koja se oglašava, možemo videti njihova kreativna rešenja, koliko novca troše na reklame, kako ih targetiraju i tako dalje. I iz toga možemo vidjeti kako se oni obraćaju svoje svojoj publici, šta je neki njihov takozvani value proposition ka toj publici koju oni komuniciraju, kakva kreativna rešenja koriste, kako targetiraju. Dakle, onda možemo zaključiti kako oni doživljavaju zapravo tu ciljnu grupu koju deli. Dakle, dosta je alata putem kojih možemo dosta istražiti svoju konkurenciju i čak i dobiti neku inspiraciju i možda otvoriti sebi neku novu perspektivu, ali svakako dakle, biti dosta informisani o tome šta se dešava i sa kim se takmičimo. And sad se vraćamo na ovu build, measure, learn petlju. Malo smo skrenuli u temu više istraživanja tržišta, ne toliko marketinga našeg MVP-a, ali sad se vraćamo na priču o MVP-u i tome kako da ga a, iznesemo pred prave korisnike. Dakle, već sam spomenula da kada napravimo taj minimum viable product, dakle tu neku prvu a, verziju našeg proizvoda, treba da iznesemo predrelevantne korisnike koji su predstavnici naše ciljne grupe i koji će uh, ili isprobati taj proizvod ili će naprosto pročitati nešto o njemu i imaće način da um, urade neku akciju, da li će to biti da nam ostave svoj mail ili da se da na, otvore profil na našoj prvoj verziji platforme ili nešto treće. I mi ćemo moći da izmerimo koliko njih koji su sletali na recimo tu stranicu su napravili tu akciju. Moći ćemo da izmerimo da li je to nešto što je rezonovalo dovoljno sa njima da urade neku akciju koju smo želeli od njih. I na primer kako su taj svoj prvi eksperiment za testiranje svoje prve landing stranice uradili momci iz Fishing bukera. Dakle oni su uzeli jednu svoju najrizičniju pretpostavku koja je u suštini prijesudno uticala na to da li će njihov biti budući biznis biti uspešan ili ne a to je da potrošači hoće da bukiraju te ribarske ture preko interneta, pošto je ranije na tržištu na kom su oni poslovali, to bio dosta analogan biznis. Dakle, ti kapetani se jesu negde reklamirali, imali su svoje sajtove, ali se to uglavnom zakazivalo nekim drugačijim putem, oni su bukvalno htjeli da budu nešto poput bookinga za ribarske ture. I onda su a, postavili hipotezu. Dakle, rekli su, verujemo da će 100 dolara Edwardsa, dakle, stavili su um, 100 dolara na Google Ads, tako da se njihova stranica rangira kao prvi rezultat na Google ukoliko neko pretražuje um, Fishing Charters, Maldives i slično, znači neke ribolovačke ture na Maldivima i slično, na to su se fokusirali. E, dakle, rekli su, verujemo da će tih 100 dolara na AdWordsu dovesti do 500 dolara naručbina u kom time frame-u, dakle dok se ne potroši kampanja. kako su postavili taj eksperiment? Kaže, postavit ćemo HTML landing stranicu sa slikama i opisima brodova i američkim brojem telefona preko koga ljudi mogu da naruče izleti i usmerit ćemo saobraćaj na nju sa 100 dolara oglasa na AdWordsu za Fishing Charter Maldives. Dakle, platili su Google-u da ih rangira kao prve i na taj način su došli do relevantnih korisnika koji su a, zapravo pretraživali te ključne reči koje su bile bitne za njih kao budući biznis i a, kada su zapravo generisali mnogo više od ovih 500 dolara na ručbinu, preko 2000 dolara, onda su a, shvatili da je zapravo to ideja koja ima neku prolaznost na tržištu i da mogu da nastave sa sledećim koracima. Dakle, svrha marketinga u ranoj fazi je zapravo validacija naše poslovne ideje, validacija našeg koncepta i neki jasan signal sa tržišta da je to što radimo nešto što će naši krajni korisnici u trenutku kada lansiramo gotov proizvod hteti da koriste i u idealnom slučaju hteti da plate. Tako da znamo da će nam se budući biznis isplatiti. Sad ćemo popričati o kanalima putem kojih možemo doći do naših korisnika. Dakle, za Fishing Booker je to bilo Google Ads, a postoji još mnogo drugih kanala i oni će naravno zavisiti od toga u kakvoj industriji poslujete, kakav proizvod pravite, sa kojim korisnicima komunicirate i koliko noci ste spremni da odvojite za reklamiranje ili ne plaćeno reklamiranje, već za iznošenje vašeg proizvoda pred korisnikem tu ima pregršt kanala od društvenih mreža, pretrage, content marketinga, prodaje, tradicionalnih medija i sl. Proći ćemo svaki kanal pojedinačno i daćemo nekoliko primera da bolje razumete šta svaki od njih podrazumeva i da možete na neki način da donesete odluku da li je to kanal koji je interesantan za vas i vašu ideju. Društvene mreže organski, dakle, to su kanali na društvenim mrežama koji nam ne zahtevaju da platimo neko oglašavanje, već su, dakle, besplatni kanali. Recimo, to bi bile Facebook grupe, to bi bili, ne znam, pravljenje nekog Instagram profila koji će reklamirati naš proizvod, da i nećemo imati plaćene reklame, već ćemo samo postovati besplatne objave, postovanje na Redditu, na Kvori, na bilo kojoj drugoj društvenoj mreži. Recimo, ovaj primer sa screenshota je dosta star primer kada su, kada je ekipa iz Nordeusa, kada su napravili Top 11, svoju najuspešniju igru, kada su je objavili, dakle, oni su po nekim forumima to promovisali na ovaj ovde način i onako je lep komad istorije srpskog IT je ovde pribeležen. Sada naravno postoji mnogo više društvenih mreža i mnogo više opcija u tom pogledu. Recimo, Startit ima jednu svoju grupu koja se zove Startit zajednica, gde dosta uh, lokalnih startupa odlučuje da uh, okači neki post kada lansiraju novi proizvod i da pozovu zajednicu da im pomognu u testiranju i da im daju neki vredan feedback na početku. A, tako da postoje različiti načini putem kojih dolazimo do ljudi na društvenim mrežama. Super je ukoliko pravimo recimo proizvod za marketare, da nađemo neke marketinjske Facebook grupe, recimo postojala e marketing zajednica i slično. Dakle, da ovaj, na neki način budemo sigurni da dolazimo do relevantnih korisnika a, koji se okupljaju u nekim svojim, recimo, a, nišnim grupama koje okupljaju stručnjake određenog backgrounda i tako dalje. Zatim imamo i društvene mreže sa plaćenim objavama. Dakle, većina društvenih mreža nam nudi neku vrstu oglašavanja, to su i Twitter i Facebook i Instagram, dakle koji su pod kapom mete, takođe i na drugim mrežama postoji plaćeno oglašavanje u zavisnosti od toga da li, nam, da li su nam te druge mreže takođe interesantne za a, oglašavanje našeg proizvoda. I ono što je super e, kod plaćenog oglašavanja jeste što možemo dosta preciznije da targetiramo kome će se ta reklama prikazati. Dakle, ne moramo da se fokusiramo isključivo na ljude koji su recimo u jednoj Facebook grupi ili koji prate našu stranicu ili nešto slično, već možemo da targetiramo i izvan toga i po nekim karakteristikama koje su dakle, relevantne za naše korisnike. Da li su to godine, pol, interesovanja ili nešto četvrto. Dakle, možemo dosta preciznije da ih ciljamo. Uh, ono što je takođe dobro kod plaćenih objava na društvenim mrežama jeste što one dosta štede vreme i naprosto brzo donose neki rezultat ili ukoliko ne donose nikakav rezultat, makar smo brzo shvatili da za da tu ciljnu grupu možda taj koncept nema baš mnogo smisla i da ne može da generiše neko značajno interesovanje. Ovo na screenshotu je neki delić interfejsa Facebook ads menadžera i to neki stari i oni to dosta često menjaju, ali čak i ukoliko nemate iskutva sa marketingom postoji ogromna količina materijala koje će vam pomoći da se upoznate bolje sa ovim Facebook Ads menadžerom i da uspete da lansirate neku reklamu dosta toga je dostupno besplatno po YouTubeu i na drugim lokacijama po internetu tako da ne treba da vas plaši e, takođe ovo ovaj je jedan isačak iz onog Facebook Ads library gde možemo vidjeti kako se recimo a, trelo Um, to je jedna kompanija koja je pravila uh, proizvod za pro project management, sličan Asani, Jira i sličnim uh, platformama. Uh, ovde na primjer možemo vidjeti koje reklame su oni um, lansirali sa svoje stranice u nekom trenutku prošle godine. Zatim imamo pretragu kao jako relevantan kanal, tu se pre svega misli na Google pretragu, ali i pretragu na drugim pretraživačima, duše oni imaju dosta manji tržišni udeo, tako da se većina kompanija zapravo fokusira na pretragu na Google-u i tu nam je cilj dakle, da kada za neke ključne reči koje su relevantne za naš proizvod, mi budemo što bolje rangirani na Google-u, dakle da naš rezultat ljudima iskoči među prvim rezultatima, jer tu je negde uvek najveća verovatnoća da će ljudi kliknuti i postoje različiti mehanizmi da se a, bolje rangiramo na Google-u. Skup tih različitih aktivnosti a, koje imaju za cilj da nam donesu a, bolje mesto na Google-u se zove SEO, odnosno Search Engine Optimization, odnosno optimizacija za pretraživače. A, to su različiti a, mehanizmi koji idu od nekih tehničkih do sadržajnih, do toga koliko je naš sadržaj na našem sajtu relevantan, koliko linkuje na neke druge relevantne sadržaje i koliko drugih sadržaja linkuje na nas kao neki relevantan izvor informacija i tako dalje. I to je super zato što um, to ne košta baš previše, dakle možemo se ovaj obučiti da to radimo na nekom prilično okej okay, bazičnom nivou Um, Ono što je nezgodno jeste da treba naprosto dosta vremena da se vide rezultati I da treba da budemo dosta istrajni u tome da gradimo e, naš sajt i sadržaj na njemu Kako bi oni e, bili sve bolje i bolje rangirani E sad, nekima se baš i ne čeka i neće da ovaj, mnogo rade na tome da budu prvi rezultat na Google-u i tu je Google odlično osmislio svoj poslovni model koji podrazumeva reklame. E, ok, mi ćemo ti platimo i ti si prvi na Google-u za te ključne reči. I to je o, super alat za validaciju ideje ukoliko hoćemo brzo da dođemo do nekih rezultata. Da, zapravo, slično kao što je ekipa iz Fishing Bukera uradila, mi identifikujemo neke ključne reči koje googlaju naši korisnici, a koje su povezane sa našim proizvodom direktno ili tematski. I zatim za, tu, za te ključne reči platimo reklamu tako da se rangiramo recimo na prvom ili drugom mestu. To se obično onako ovaj, mijenja, nije uvek isti sponsorisani rezultat prvi, tako da vi zapravo plaćate za neko od prva dva ili tri mesta, zavisi kolika je konkurencija za određenu ključnu reč. I to je ono što utiče i na cenu. Ukoliko dosta kompanija se takmiče za istu ključnu reč i svi hoće da plate da budu prvi na Google za tu ključnu reč, to će biti veća cena. Tako da ovo je kanal koji je sjajan za validaciju, ali jako zavisi od toga koliko imamo sredstava i koliko je velika konkurencija za ključne reči koje su nama značajne. Tako da to treba uzeti u obzir i uraditi neko istraživanje pre nego što se odlučimo za ovaj kanal i videti kolika je konkurencija za određene ključne reči za koje su nam relevantne. Još jedan jako dobar kanal za dolazak do korisnika jeste content marketing. Content marketing je strategija koja podrazumeva da mi kre, kontinuirano kreiramo koristan sadržaj iz naše industrije koji se obraća našoj ciljnoj grupi, gde i mi ne reklamiramo naš proizvod, već kreiramo sadržaj koji njima pomaže u tome da budu uspešni recimo u toj oblasti. Recimo ovde je jedan stari blog kompanije VIP Workshop koja razvija projekte i proizvode u oblasti web3 tehnologija i oni su zapravo Jako dugo vodili jedan blog gde su objašnjavali neke osnovne Web3 pojmove i pojmove o blockchainu, kriptovalutama i slično i cilj content marketinga je da se mi uspostavimo kao kredibilitet, odnosno kredibilan izvor informacija u uh, određenoj oblasti u kojoj kasnije možda želimo da ponudimo tim ljudima neki proizvod i da a, time što ćemo zadobiti poverenje naših korisnika, oni će znati da smo mi već dugo u toj temi, da smo im dosta besplatnog znanja dali i da smo im dosta pomogli tokom vremena. U trenutku kada mi lansiramo neki proizvod i ponudimo im ga, oni će imati mnogo a, veću želju da zapravo nam poveruju i da a, daju šansu tom našem proizvodu jer nisu sa nas prvi put čuli, već nas prate neko duže vrijeme, znaju da znamo šta pričamo u toj oblasti i negde već imamo izgrađen kredibilitet. Tako da content marketing je sjajna stvar, posebno ukoliko znate da vas interesuje neka industrija, čak i da nemate neku ideju za konkretan proizvod koji biste tu pravili, content marketing je super, recimo da otvorite neki Instagram profil kojim imate cilj da edukujete ljude ne znam, lupiću sada, ako vam je osiguranje interesantna oblast, da objavljujete neke postove kojima ćete edukovati ljude koji se za to interesuju, o tome kako da izaberu osiguravajuću kuću, koji paket osiguranja je za njih, kako da izbegnu neke prevare, bilo šta što je tu interesantno i što su neka često postavljena pitanja kod ljudi. I onda u trenutku kada odlučite da lansirate neki proizvod, dakle već imate neku bazu i neku zajednicu ljudi koji vam veruju. I to je super super ulaganje u budućnost, a plus nam pomaže da se i sami više edukujemo u toj oblasti koja nam je interesantna. Tako da veliki plus za content marketing, ali on takođe zahteva prilično vreme koje moramo da odvojimo da bismo da bismo zapravo izgradili neku bazu čitalaca, pratilaca i tako dalje. Dakle, zahteva da neko duže vreme kontinuirano ulažemo u naš sadržaj. Takođe imamo uh, content marketing uh, koji teže da bude viralan. Uh, ukoliko ste bili na našem predavanju o Lean Startupu, uh, pogledali ste ovaj video kompanije Coin koji je uh, na sjajan način opisao njihov koncept uh, jedne kartice koja sadrži sve vaše platne i kreditne kartice u sebi gde samo birate kojom ćete da platite i jednom karticom ovaj, zapravo menjate gomilu onih koje vam se vrte po novčanih. I ovaj njihov video, budući da je bio sjajno isproduciran i da je imao super pripovedačku notu, postao je jako brzo viralan i doneo je ovoj ekipi jako dobar rezultat. Međutim, viralan sadržaj je jako teško napraviti i čak i kada postoje neke formule za to šta postaje viralno i kako napraviti neki viralan sadržaj, zapravo je to dosta onako nepredvidivo i ne možemo uvek da u potpunosti ubodemo šta će postati viralno čak i ukoliko pratimo sva neka uputstva. Jer naprosto ukusi publike se menjaju i nešto što im je prekriče bilo super interesantno je preko sutra već izlizano tako da a, content, viralan content marketing može biti dosta skup a zapravo nam a, možda neće doneti a, rezultate kakve smo očekivali. Takođe, jako značajan kanal koji ne treba zanemariti je i direktna prodaja. Dakle, to podrazumeva da dođemo do nekih lidova, odnosno prospektivnih mušterija koje su predstavnici naše ciljne grupe i za koje smo dobili nijeku vrstu kontakta na koji možemo da ih pozovemo. I zatim podrazumeva i razne druge korake u procesu prodaje, to da kvalifikujemo taj lid, to je da kroz razgovor sa tom osobom ili istraživanje potvrdimo da je ta osoba zaista e, predstavnik nekog našeg idealnog kupca, da zatim sa osobom uradimo neki demo, da joj pokažemo proizvod, dobijemo e, neki feedback i da idealno e, u poslednjem koraku zatvorimo e, taj deal i da ta osoba se e, obaveže ili da zapravo na licu mesta e, kupi naš proizvod ili kaže da će ga koristiti u trenutku kada bude lansiran Tako da ovo je nešto što, dakle direktni prodaj je nešto što možemo koristiti u ovoj fazi dok još uvek upoznajemo naše korisnike i dok još uvek radimo proizvod da ispitamo interesovanje, a nešto što se još aktivnije koristi kasnije kada zapravo proizvodi lansiramo. Tu dolazimo do jednog povezanog kanala, to je cold call, emailing, calling i selling. Ova reč cold označava, ne postoji baš, mislim, nismo je preveli na srpski, ako bi zapravo mogla, ali u engleskom dakle, to označava startovanje ljudi koje ne poznajete, onako ne prepad. Našli ste nečiji broj telefona, zovete ga, nema pojma koga zove ovaj, i pokušavate da, mu, da zakažete neki duži poziv sa tom osobom ili da zakažete demo vašeg proizvoda i tako dalje. Ovo je metod koji je onako dosta um izvan zone komfora velike većina ljudi posebno ovde kod nas u Srbiji gde nemamo baš izraženu tu prodajnu kulturu ali je nešto što se dosta često koristi i u prodaji i generalno u dolasku do uh, novih klijenata ili ljudi koji će testirati naš proizvod. Ukoliko ne volimo baš da zovemo ljude na telefon, postoji i cold emailing, dakle da neki mail koji smo našli pošaljamo osobi Uh, iako, je, iako pre toga nismo imali neku konekciju, iako oni verovatno ne znaju ko smo mi. Uh, ovde na ovom screenshotu je prikazan spisak uh, kompanija iz Velike Britanije koje imaju one flote kamiona koje prevoze različitu robu. Uh, naš suosnivač je imao svoje vremeno jedan startup u toj oblasti i išao je tako redom po ovoj listi i, i zvao je ljude sa ovog spiska ovaj, da bi probao da im proda, ovaj, to je da zakaže sa njima demo proizvoda koji su oni pravili za tu industriju i 90% ovih ljudi čim im se javiš ti odmah spuste slušalicu i neće uopšte da razgovaraju sa tobom, ali onaj mali procenat koji zapravo pristane da se sa tobom vidi ili čuje i da detaljnije porazgovara često postanu uh, budući korisnici tvojeg proizvoda ili makar naučiš od njih. Šta je ono što su njihovi problemi i na koji način tvoj proizvod može bolje da na njih odgovari ukoliko već ne odgovara na način koji je na njih idealan. Ne treba zaboraviti ni na tradicionalne medije, tu pre svega mislim na televiziju, ali i na štampu. Uh e, tradicionalni mediji nisu idealan kanal za dolazak do svih ciljnih grupa. Uh, ali ukoliko smo u nekoj tradicionalnoj industriji gde znamo da ljudi uh, ne gledaju toliko društvene mreže ili ih naprosto ne koriste, možda su i pripadaju nekoj starijoj generaciji, uh, tradicionalni mediji mogu biti dobar kanal za dolazak do takve publike, tako da ih ne treba potpuno isključiti. I tu postoje mogućnosti za organsku, um, za organsku promociju ukoliko uspemo uh, da napravimo neki relevantan pitch ka medijima zbog čega bi njihovoj publici baš bilo interesantno da za nas čuju. I tu je recimo bio super ovaj prilog um, u emisiji Eksploziv sa našim um, preduzetnikom Milošem Ilićem koji je razvijao prvu online stočnu pijacu. I onda su oni napravili ovu reportažu o njemu gde on drži prase, a njegov kolega drži računar i tako je to bilo onako simpatično kao neki spoj stočarstva i IT-a i to se ekipi sa TVA dopalo i njemu je zapravo pomoglo da se oglasi među baš to nekom tradicionalnom publikom koja je njegova ciljna grupa, a to su bili srpski poljoprivrednici. Tako da za neke startupe to naprosto ima smisla kao kanal. Takođe, postoje i plaćanje objave na tradicionalnim medijima. Ono što je dosta nezgodno kod plaćenih reklama na TV-u, one su još uvek jako, jako skupe i većina startupa ne može da ih priušti i zbog toga nećete baš često videti da se neki startup reklamira na TV-u. Doduše, postoje neke već... Mm, um, uh, već ono, bogate kompanije koje dosta dugo postoje i posluju poput GoDaddy-a koji se bavi prodajom internet domena koje redovno imaju reklame na TV-u, ali to je nešto što nećemo baš često sesti, posebno ne ovde u Srbiji. Sad, kako da odaberemo od svih ovih kanala koji je relevantan za nas? Ne postoje neka univerzalna pravila i naravno sve zavisi od vašeg konteksta i problema koji rešavate i pre svega od ciljne grupe koje se obraćate, ali možemo makar da vam donekle suzimo izbor, tako što ćemo poređati ove kanale na ove dve ose. Jedna je dakle, koliko je određeni kanal spor, odnosno brz u donošenju rezultata i koliko je taj kanal jeftin, odnosno skup za egzekuciju. I tu ćemo vidjeti da u ovom levom kvadrantu, dakle, spore, sporih kanala koji su jeftini, Imamo content marketing, organske postove na društvenim mrežama, tradicionalne medije sa organskim objavama i organsku pretragu. Dakle, ovo je nešto što treba da razmutrimo, ali to su više neke dugoročne strategije u kojima treba da krenemo da razmišljamo danas da bi nam donele rezultate za recimo 6-7 meseci. S druge strane imamo a, tradicionalne medije sa plaćenim objavama koji su relativno brzi u tome da nam donesu rezultate, ali su u najskuplji kanal jako često. Viralni content marketing je stavljen ovde u sredinu jer on je potpuno onako, nasumičan da li ćete zaista uspeti, jer nekad nema čak ni pravila da li će neki video koji je jako skupa plaćen da bude dobar, nekad nešto što je snimano a, iz ruke telefonom, postane viralno, ovaj, a nešto što znaš tebe su potrošene hiljade evra na neku super produk produkciju a, i vizualne efekte i slično, naprosto a, ne prođe dobro kod publike. Tako da on je ovde na sredini i lebedi, jer a, teško ga je bilo gde a, sa, sigurnošću, sa sigurnošću smestiti. I imamo ove jeftine i brze kanale, to su dakle, plaćene objave na društvenim mrežama i plaćena pretraga, dakle tu cena u suštini varira, Ovaj, ali je to i dalje dosta pristupačno i recimo za nekih stotinak evra možete verovatno i kroz plaćene objave na društvenim mrežama i kroz plaćenu pretragu na Google-u dobiti neke dosta brze rezultate i svi ovi cold kanali i direktna prodaja su takođe brza, brzi i jefti način za dolazak do lidova sa kojima razgovaramo, koji su predstavnici naše ciljne grupe. Sad kako je? da na osnovu ovoga izaberete koji kanali su za vas relevantni. Pa, setimo se one poruke Erika Risa koji na osnovu svih svojih silnih lekcija kaže da je jedini način da pobediš konkurenciju to da učiš brže od njih. Tako da tražimo kanale koji nam maksimizuju šansu za učenje, za brzo učenje i jeftino učenje. Dakle, idemo um, u velikom broju slučajeva zapravo na um, ovaj kvadrant sa brzim i jeftinim kanalima. Oni su u velikoj većini slučajeva nešto što je najbolji izbor za većinu startupa. <laughs> ono što tu treba imati na umu, kako da sada izaberemo recimo između plaćenih objava na društvenim mrežama i plaćene pretrage na Google-u, Um, zavisi dakle šta tačno želimo da targetiramo, to je šta je relevantno da targetiramo kod naših korisnika i tu imamo targeti targetiranje prema intenciji, dakle ukoliko je neko izguglao, uh, ne znam, stolar i Beograd ili kako da odaberem najboljeg čoveka da mi pravi stolari u Beogradu, dakle to je neka intencija, neko je pokazao neku nameru da neki problem reši. I dakle, ukoliko imamo neki takav proizvod za koji možemo da zamislimo šta će osoba da googla, to je verovatno dobar izbor za nas, dakle, da se reklamiramo na Google. S druge strane, ukoliko nismo baš sigurni koje ključne reči bi neka osoba uopšte googlala da bi došla do naših proizvoda i da li se te ključne reči uopšte googlaju, onda možemo da idemo na plaćene objave na društvenim mrežama gde zapravo ljude targetiramo prema demografiji i prema njihovim interesovanjima. Dakle, imamo neku našu idealnu personu koja ima recimo 26 godina, u pitanju je osoba ženskog roda, ne znam, ovaj, sa tim i tim interesovanjima i to zapravo možemo da targetiramo kroz eh, oglašavanje na Facebooku i drugim društvenim mrežama. Tako da to su neki mehanizmi koje treba imati na umu kada biramo između tih kanala. To je to. E, hvala vam na pažnji. E, Tako da ako budete imali nekih pitanja, ja sam tu. To bi bilo sve za danas, a ukoliko imate neka dodatna pitanja, slobodno se javite u komentarima, pa ću se potruditi da vam odgovorim u što kraćem roku.